sus dades. Pistre rei que se l'encorre, rap nit se more, on tu je njen san. Dok srećna jaše svoga konja, koda krila ima ona. Srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim ona ume, pogled njegov da razume, tome dive ljudi se svi. Lenin Pranč. Domaćica proslave. Treba da snimim najbolje scene za reportažu. Hej, Hugo, pusti tu kameru i gledaj. A sad naš poslednji takmičar, Anđelo. Stvar, oborio je tele, pa šta? Da nije on možda ljubomoran? Taman posla, samo očekujem od vas isto oduševljenje kada ja budem pobedio na konkursu za reportažu. Draga publiko, završen je izbor za domaćicu ovogodišnjeg festivala stočara. Samantha Cavaletti. I ove godine ćemo je trpeti. Pobednica je Lena Steiner na konju Mistralu. Kako je to moguće? Sigurno me je neko drugi prijavio. Mislio sam da bi bila prelepa, sjajna domaćica. Pa hvala, bit će mi drago, ali Mistral nije navikao na stoku, ni na gužvu, ne znam. Ma hajde, ti umeš sa Mistralom, a i konačno ne moramo da trpimo Samantu. Sem toga, ti ćeš izabrati najbolju reportažu, moju naravno. Baš ste uporni, pristajem. Bravo, živela Lena! Vaše jahanje na čelu parade mora biti besprekorno. To je od presudne važnosti, razumete? Da, gospodine. Domaćica proslave jaše ispred stada i najmanja greška bi bila katastrofalna. Mm-hmm. Obećavam da ću posebno paziti. Mistrale! Hej, vrati se, Mistrale! Ajoj! Stani, Mistrale! Mistrale, stoj, ja sam. Smiri se. Polako. Eto, Mistrale, u redu je. Neverovatno. Neću prihvatiti više ni jedan ovakav ispad. Da znate da neću. Izvinite, ne znam kako se Mistral našao na ulici. Mislila sam da sam dobro zatvorila boks. Ne treba misliti, mlada damo, već raditi. Razumem. Čvrsto ga zatvorite. Vidimo se za 20 minuta na trgu. Predaću vam domaćinsko sedlo, budite tačni. Da, zatvoreno je. Ne misli više o tome, Leno. Možda je Mistral slučajno nešto pritisnuo. Bolje bi bilo da odustanem od ovoga. Ne brini, bit će sve u redu.
A moja reportaža mora pobediti. Potrebna si mi. Dobro, idem da ne bih zakasnila na sastanak. Nego šta, mlada damo, nego šta. Vidimo se prilikom bacanja buketa. Bacanje buketa? Mhm. Šta je to? Takmičari nastoje da uhvate buket. Na zvuk gonga, onaj ko ga drži u ruci pokloni ga domaćici i dobije poljubac. Baš romantično, prelepo. A pobednik poljubi Lenu? Pa da. Spremi kameru reporteru da snimiš naš poljubac. Ovo sedlo je, mlada damo, staro preko 100 godina. Morate dobro paziti na njega, jesmo li se razumeli? Koji takmičar će poljubiti našu prelepu domaćicu? Mistral se unervozio. Ali gde je Hugo? U poslednjem času prijavio se i Hugo na kobili karameli. Zašto li predosećam katastrofu? Evo je Hača koji će poljubiti domaćicu proslave. Drži se dobro da ne padneš, smotanko. Krećemo. Spremni, baci buket. Hej, šta ti je, Mistrale? Mirno. O, Mistrale, pa šta ti je? Hajde, hajde, karamela. Ne, ne, ne tamo. Na drugu stranu. Na drugu stranu. Izvini, mališa, kupit ću ti drugi slatkiš. Izvini, karamelo, izjelica jedna. Jesi li srećna sada? Zbog tebe ode buket i Anđelo će... O ne! Pomeri se, karamelo! Pregazit će nas! Ma otkud on ovde? A? Buket! Hej! Daj buket tvom Hugu, karamelo! Brzo, daj! Daj mi ga više. Au. Bravo za Kuga, uhvatio je buket. On će poljubiti domaćicu proslave. Ja sam pobedio. Hvala, proždrljivice moja, hvala ti. Mistrale, ali šta ti je? Leno, dobro si? Poljubac, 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 poljubac. I tako naša pobednica, kraljica, dade poljubac pobedniku. Ne znam zašto su vas odabrali za domaćicu proslave. Vaš konj je previše nemiran. Sem toga, saznao sam da vi niste vlasnica. Sve je u redu, Mistrale, gotovo je. Šta mu je bilo? Zašto se tako uznemirio? Ne znam, čudno, smirio se čim sam sjahala. Krv, povređen je. Sad mi je jasno zašto je bio nervozan. Rana nije duboka, ali sigurno boli. Možda ga je sedlo izgrebalo. Hej, šta to radiš? Brzo, pobeći će. Tamo je. Vidite, ispalo mu je ovo. Oštar kamen zalepljen za sedlo. Toga je ogreblo. To je prava namještaljka. A krivac je hteo da ukloni tragove.
Sigurno je on otvorio Mistralov box. Neko ima pik na tebe. Naravno, Samantha sigurno ima veze s tim. Ljuta je što ona nije domaćica. I poslala je tog stočara da stavi kamen pod sedlo. Ne vjerujem da je tako. A možda neki gradonačelnikov neprijatelj hoće da uništi festival? Ili Stefan, onaj stočar koji je izgubio na rodeu. Možda je on. Gle, naša bajna domaćica koja samo ume da upropasti proslavu. Ma sigurno je ona kriva. Dobro, razumeli ste. Gospodine Briše, samo časak. Šta je sada? Evo zašto je Mistral bio nemiran u areni. Neko mu je zalepio kamen za sedlo. Vi ste ovo našli pod sedlom? Pa, ne baš ja, ali... Bio je na zemlji. Ali ispao mu je dok je bežao od nas. Neki stočar se šunjao. A onda je pobegao, videli smo ga. Sigurni smo. Ne zamarajte me tim izmišljotinama. Parada uskoro počinje. Budite tačni i obuzdajte svoje konje. Ne sekiraj se. Parada je tvoja briga, a mi ćemo paziti na tebe i Mistrala. Mogu li da snimam sa tvoje terase? Odatle je fenomenalan pogled na paradu. Mogu? Juhu, slušaš li me? Da, evo ti ključ. Ti idi, ja ću doći kasnije, hoću nešto da vidim. Opa, izvini mala. Samantina torba. Njena trenerka, znala sam, prerušila se. Ona je onaj stočar. Moram upozoriti Lenu. Eto, ma ima da osvojim tu nagradu. Hugo, dođi brzo. Stvarno je hitno, požuri. Onaj stočar je u stvari Samantha. Moramo upozoriti Lenu pre nego što joj ponovo nekako napakosti. Sigurna si? 200%, objasnit ću ti, požuri. Vidim ih, daleko su. Brže ćemo stići ako prođemo pored konja. Konja i bikova. Vidim je, tamo iza njih. O ne, Leno, pazi. Jesi li čuo kao da Ana nešto viče? Leno! Mistrala, polako. Smiri se. Leno, pazi. Anđelo, dobro si. Bio si bolji nego na rodeu. Hvala. Šta mu bi? Kao da ga je neko udario. Jesi li videla nešto? Ne, ali Mistral je dobio udarac. Osjetila sam. Ovo je već previše. Sklanjajte se. Bežanje, nervoza, gužva na paradi. Vaš konj samo pravi probleme, mlada damo. Samo probleme. Mistral nije kriv. Nešto ozbiljno mu se desilo. Posle onog kamena pod sedlom, šta ćete sada izmisliti? Kriva je Samantha Cavaletti. Ubola je Mistrala trozupcem. Teška optužba. Imate li dokaz? Prerušila se. Videla sam njenu torbu. Torbu? I to vam je dokaz? Aha. Vama je na brigu poveren divlji konj, a vi ne umete da ga obuzdate. Morat ću da ga zatvorim dok ne prođe zdravstvenu kontrolu. Zbog bezbednosti.
Ne, stanite! Ne smete to! Mistrale, pustite me! Mistrale! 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 Smirite se, samo otežavate situaciju. Naći ćemo rješenje. Kakvo rješenje? Sve je propalo. Nije trebalo da prihvatim titulu. Što li se mi je prijavio? Ja sam za sve kriv. Ne, ja sam je nagovarala samo da ne bih gledala Samantu. I meni je to bilo zgodno zbog konkursa za... Hej, moja kamera! Ostala je na terasi. Brine me, Lena. Hmm? Ostala je sama, očajna je. Da, moramo je naći. Evo ovdje baterija. Ej, a možda je snimila nešto zanimljivo. A sad, da vidimo. Evo ga. O ne, odvela je Mistrala. Odavno mi je rekla da će ga radije pustiti u divljinu nego dozvoliti da bude zatvoren. Odoh da je nađem, a ti probaj da im odvučeš pažnju da ne primete da je Mistral nestao. A da zamenimo zadatke? Još je teže nego što sam mislila, ali ovdje ćeš biti srećan. S Bogom, lepi moj. Mistrale, molim te. Odlazi, beži, za tvoje dobro. Hajde, nestani. Odlazi. O ne, u pomoć, pomozite, u pomoć. Ćeš potonuti. Leno! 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 Mistrale. Znaš li gdje je Lena? Pokaži mi. Gle, da zoomiram ovaj kadar. Mistrale! Anđelo! Hajde, uhvati se za ovo! Evo! Dobro si? Sada jesam. Hvala. Nema na čemu. A on je zaslužio nagradu. Zbog njega sam te našao na vreme. Hvala, Mistrale. Najbolji si. Slušaj, imamo još vremena. Vrati ga pre nego što primete da je nestao. On ne podnosi da bude zatvoren. Ako ga ne vratiš, zauvek ćemo ga izgubiti. Nema bežanja. Borimo se. Doskočit ćemo Samanti. Provala, otmica konja, bekstvo. Mlada damo, oduzet će vam ne samo konja, već i jahačku dozvolu. Što? Naravno, više niste domaćica proslave. To će biti gospođica Cavaletti koju ste nepravedno optužili. Čekajte, gospodine Briše. Bolje pogledajte ovo. Stočar sa velikim šeširom prilazi Leni i slika se malo trese ovdje, ali vidi se kako trozubcem ubada Mistrala.
I to nije sve, ima još. Evo, sumiram i... O, za Boga, vi! Od uvek je postojala samo jedna domaćica ovog festivala, ja! S mesta zovem vaše roditelje, snosit ćete posljedice i to ozbiljne. Izvinjavam se vama i Mistralu i povlačim sve optužbe. Želite li možda ipak da nastavite? Naravno, hvala. Ostaću domaćica proslave. Niste vi krivi. Niko mi ne bi poverovao. O? Poljubac za buket. E pa, prekasno. Obratite se sljedećoj domaćici proslave. Ana je rešila da se prijavi. Ej, živjela buduća domaćica. Ej, gledaj, ono što smo ga vidjeli na internetu. Kakav šou, skroz si blesav na onom biku. Posle svega što se desilo, odustao sam od reportaže. Ali zato sam napravio specijalnu montažu tvog nastupa u areni. Stavio sam je na sajt sa smešnim snimcima. Kad te dohvatim, surfovat ćeš u pojlu. E, šta ti je? Hoćeš da me poljubiš? A, gde ti je buket? Lena voli avanture. Za Minimax kanal obradio Studio Clarion po narudžbi Iva Genture. Bistre reke, zelen gore, ravnice, more. Dok srećna jaše svoga konja, ko da krila ima ona. Leti Lena kroz ravnice, srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim ona ume, pogled njegov da razume.